često puta govorili da on govori kao nekoj vlastima. I da niko nikada pre njega nije takva čudesa činio i govorio takvu nauku koju je on potvrdio o znacima i čudesima. I sedljivo je bolesnik od različitih bolesti. I od onih koji su učili duhovi nečisti i od uzetosti od svih bolesti koje su opterećivale čovjeka toga vremena i koje nažalost opterećuju i ljude u našim vremenima. A da bi se došlo do tog puta, savršenog puta koji vodi u Carstvo nebesko, Gospod u svojoj čuvenoj besedi na gori stavlja pred nas u vidu pravila, odnosno zapovesti, blaženstva koja objašnjavaju šta čovjeku treba da čini da bi mogao da zadobije život večni. Da treba da budemo milostivi, da bismo bili pomilovani, da treba da budemo čistoga srca, da bismo Boga videli, da treba da se trudimo da gradimo mir, da bismo se sinovima Božjim nazvali. I kada sve to učinimo, onda treba da se radujemo kad nas progone ljudi, kada govore o nama svako vrste lažne reči, lažući Hrista radi o Gospod kaže, lažući mene radi. Radujte se i veselite se jer velika vaša plata na nebesa. Upravo ove reči, braćo i sestre, objašnjavaju smisao života svih svetitelja, svih Božih ugodnika, svih ljudi koji se trudili da obnove život, evanđelski život Boga čovjeka Hrista u svom svakodnevnom životu. Zato apostol Pavle kaže, ne živim ja, nego živi Hristos koji je u mene. I dodaje, ugledajte se na mene kao što sam se ja ugledao na Hrista. Danas čuli ste u kratkom žitiju koje je ovdje pročitano, proslavljamo svetog Vasilija Ostroškog, velikog svetitelja, velikog Božjeg ugodnika, velikog čudotvorca koji je potvrdio reč Hristu koji kaže oni koji žive po zapovestima mojim činit će dela koje sam ja činio i činit će i veća od onih koje ja činio. Sveti Vasilije i dan danas čudotvori i iseljuje od različitih bolesti, od one, iseljuje one koje muče duhovi zla, duhovi nečisti, iseljuje bolesnike od bilo kakve fizičke ili duševne bolesti da bolu. Ali, braćo i sestre, postoji samo jedna stvar koju moram da imati na umu, a to je sve zavisno od naše vere, od našeg odnosa prema Bogu i od našeg odnosa prema svetom Vasiliju Ostroškom. Jer i sveti Sava i sveti Vasilije Ostroški i svi svetitelji jesu to što jesu zahvaljujući Bogu. Zahvaljujući tome što su se držali Božjeg zakona, što su se držali duha evanđelskoga i što su se trudili da promene sebe na bolje, da svakim danom budu sve bolji i čisti i sve bliži Tvorcu svome i Bogu svome i Bogu našem. Sveti Vasilije Ostroški svojom merom, svojim čudotvorenjem čini da mnogi ljudi koji i nisu bili Bog zna kako upućeni u pravoslavnu istinu, kada dožive čudesne iscjeljenja ili kada budu svjedoci raznih čudesa koje se događaju u toj našoj velikoj svetinji, shvatali su smisao života i postajali su nova tvar u Hristu Isusu, prihvatili su veru pravoslavnu i ne samo da su je prihvatili, nego su tom verom živeli puno ubeđenja i saznanju da zaista jeste divan Bog u svetima svojim. Proslavljujući svetog Vasilije Ostroškoga, mi proslavljamo samoga Gospoda koji ga je darovao našem srpskom pravoslavnom rodu, da ga imamo kao pravilo vere, kao dokaz da je u svim vremenima Bog slao i šalje velike, znamenite, značajne ljude koji predstavljaju svetlost koja se svetli u tami koju tama ne može da obuzme i koja nama svima pokazuju šta nam valja činiti, kako valja živjeti da bismo mogli da budemo dostojni tih blagodati.
Євангелії, який се труде да живе сообразно волі Божої. Наравно, да би і данас чудотворио над свима нама, ой великий Божий угодник, потребно є да имамо веру, яку є имала жена Хананейка, која каже, доволно да се само дохвати краја од хранјене Христове, да се добити исцеление, да се добити ослобаѓање од опаке болести која је мучила. Ако се таком верам будемо и ми приступали овом великом Божијем угоднику, онда је више него сигурно да ће молитвама његовим Господ учинити да добијемо оно што желимо, наравно под условом да је то на корист и на спасење наших душа и наших тела. Јер Господ често пута не услише наше молитве да би нас заштитио од нас самих, јер како на једном месту у књизи вечног живота стоји записано, Господ каже, не знате шта ишти. Thank you.